Ovako, znači, da li vam se sviđaju stariji ili mlađi muškarci? Stariji. Glasnije. Stariji. Pa mlađi. Mlađi. Ali ne mnogo mlađi. Ne mnogo. Stariji. Ili mlađi muškarci? Stariji. Mlađi. Gvozde? Stariji. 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 Stariji muškarci. Stariji. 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 Što sam malo pre rekla, nepisano pravilo. Stariji. Ove za starije. Stariji, aha. Starija, ali najbolje je bilo mojih godina. Što stariji? Zato što čini mi se da su inače muškarci malo nezreli. Ne svi, naravno, ima izuzetaka. Ne bih baš mlađe, to čudno mi je. Stariji su zreli. Normalniji. Pa zato što su zreli i zgodniji. Zašto? Zato što su zreli, zato što neću decu da ja vaspitam i da ja ljudima Zašto? Pa ne znam, nekako mislim da imaju više iskustva. Možda odlučnost koju oni imaju. Više znaju šta želi. Pa zato što, ne znam, ima više iskustva. Zato što su zreli, uglavnom. Zreli su dosta. konkretno, da, zrelost. Zato što imaju neki cilj u životu. Da, pa dobro, mlađi muškarci uglavnom vole da menjaju devojke i tako to. Zato što su zreli, zato što neću decu da ja vaspitam i da ja ljudima pokazujem kako treba se ponašaju u vezi. Pa zreli su. A zašto baš mlađi? Pa zašto su lepši i bolji. Mlađi slađi. Tako je. Pa šta da kažem na to? Pa šta ti se sviđa kod mlađih? Pa sve, ne znam. Subscribe, share i like. GBO Crew. YouTube. Televizor.